Zastrašujuća fraza ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova ohladila je žar SAD-a i NATO-a i bukvalno ih posadila za pregovarački sto bezbednosti, smatra politički analitičar Jakov Kedmi. Ton u debati između SAD-a i drugih država kolektivnog zapada značajno se promenio posljednjih dana. Prema njegovim rečima, to može biti direktno povezano sa govorom Sergeja Lavrova tokom velike konferencije za štampu. Lavrov je jasno stavio do znanja da Moskva nema beskonačno strpljenje i da neće stalno čekati obećanja sa Zapada. Isti stav izneo i zvanični predstavnik Kremlja Dmitri Peskov. Ono što je Lavrov rekao je veoma ozbiljno, a Lavrov je rekao jednostavnu frazu: naše strpljenje je gotovo. Rusija tokom ovih pregovora nikome nije pretila, ali treba uzeti u obzir ono što je Putin rekao Bajdenu kada je počeo da preti sankcijama. On je rekao da Sjedinjene Države rizikuju da će Rusija prekinuti sve odnose sa njima i sa Zapadom. Rusija nema pravo da ne pobedi u ovoj borbi, rekao je Jakov Kedmi u emisiji Veče sa Vladimirom Solovjevim. Prenose Novosti online.